Priliku da steknu uvid u ugostiteljsko-turističke novine u evropskim metropolama kakve su Beč i Budimpešta i da iste primenjuju u svom daljem obrazovanju i radu dobit će 10 učenika ugostiteljsko-turističke škole iz Vrnjačke Banje koji će u pratnji profesora obaviti stručnu praksu u proleće 2021. Ovo je rezultat još jednog projekta u okviru Erasmus Plus programa. Škola je u februaru mesecu konkurisala kod fondacije Tempus u okviru programa Erasmus plus mobilnost za stručno obrazovanje i obuke i u julu mesecu nam je odobren projekat. Izabrani smo među 38 škola čije će projekte da finansira Evropska unija. Vrednost projekta je 40.280 eura i taj projekat je trebalo da se realizuje u periodu od 1. septembra ove školske godine, znači do 31. avgusta. Zbog trenutne epidemiološke situacije, realizacija tog dela projekta koji se tiče mobilnosti učenika odložena je za proleće. Ko će imati zadovoljstvo i čast da školu predstavlja u Beču i Budimpešti za sada se ne zna, odnosno šanse da budu izabrani podjednako imaju svi đaci. Trenutno se ne zna zato što će biti raspisan konkurs na koga će moći da učestvuju svi učenici škole, tako da će biti izvršena selekcija, postoje tačno definisani kriterijumi za odabir učenika, tu će doći u obzir ocene iz stručnih predmeta, engleskog jezika i vladanje, tako da će od svih učenika, znači konkurs otvoren za sve učenike, biti izabrano po 5 učenika za jednu i drugu destinaciju. Svaki trenutak boravka dece i nastavnika na stručnoj praksi razrađen je do pojedinosti. Pored bezbednosti, priprema učenika za domaće i svetsko tržište, rada je primarna. U saradnji sa agencijama iz Budimpešta i Beča, njihova obaveza je bila da obezbede, znači, hostele gde će deca biti smeštene u blizini radnog mesta na kome će raditi. Tamo će deca u okviru objekata u kome budu radili imati svoje mentore koji će ih pratiti taj njihov rad, a profesori pratioci su u obavezi da im daju tu neku psihološku podršku, jer ipak su to deca koja možda po prvi put izlazi iz naše zemlje, da se, znači, upoznaju sa sasvim nekim nepoznatim okruženjem, tako da će profesori biti tu za sve neke nedoumice i probleme koje se pojave na samim putovanju. Želja škole je da učenici steknu stvarno radno iskustvo na stvarnim mestima, a u skladu sa zahtevima Evropske unije. Cilj našeg evropskog razvojnog plana da što više, znači, pokrenemo mobilnost svih kako učenika, tako i profesora, jer na taj način stičemo i nova znanja, veštine, upoznajemo nove metode, načine rada u drugim sredinama i normalno sve to prenosimo na našu školu i trasiramo taj naš evropski put škole kao celine. Cilj ugostiteljsko-turističke škole je da kroz ovakva iskustva prođe što veći broj đaka. Zato se nadaju da je uz prošlogodišnju praksu u Solunu u Grčkoj ovo tek još jedan u nizu sličnih projekata.